Најпотреснија фотографија из Црне Горе. Ватрогасац плаче од немоќи, ватра све гута горе пожари на више места у Црној Гори. Ватрогасци широм Црне Горе ноќ су провели на терену гасеќи пожаре кои букте од Бара до Херцег Новог. Ситуација на свим подручјима била драматична, али можда најпотреснија сцена забележена е ноќас код Пераста, када ватрогасци од исцрпљености и немоќи више нису знали шта им је чинити. Један од ватрогасаца е накратко ухватио предах, сео на камион и спустио главу у шаку, а мештани мисле да је чак и заплакао. Времена за предах није било, па су сви херои поново кренули у борбу са ватреном стихијом. Подсетимо, пожар на подручју око Котора букти већ два дана, а данас се разбуктао на Дражином врту, подпомогнут појачаним ветром. Заменик командира службе заштите и спашавања Едуард Ковачић рекао је да су на ту локацију послате све расположиве, ватрогасне снаге и да им помоћ пружају и припадници доброволног ватрогасног друштва Боголјуб Брезић из Пераста. Ватра је пришла кућама, али за сада је ситуација под контролом, рекао је Ковачић за Радио Котор, који јавља да изнад Пераста и Столива јутрос нема дима. Тренутно су, осим на Дражином врту, активни пожари у Костањици, Морињу и Бијелој, као и на пожаришту изнад Каменара. Стамбени објекти на овом подручју нису угрожени, казао је Ковачић. Пожар код Пераста на Дражином врту је угашен, а ватрогасци херои, који су се данима борили са ватреном стихијом, коначно могу мало да одахну. Притиснете subscribe или прати, хвала.